jutro svima. Evo, mi smo u Gruziji, utro zaista dobro u Batumiju i morali smo da ostanemo i mislim da ćemo da ostanemo duže. U prelepom gradu, to je morski grad, to je velika luka, subtropska klima, evo jedva dišemo, preznojavamo se. Sad smo izašli na šetalište. Pored luke ima ogromno prostranstvo, eto palme, fenomenalna arhitektura, to je spoj nekog starinskog, inače to je nekih četvrte vek pre naše ere se doselili Gruzine ovde. To je jedna od najstarijih pravoslavnih zemalja, tako je da mi sad idemo u obilazak Batumije, pa vidimo se malo kasnije. Subtropska klima, palme, pravo, onako južno turističko mesto. Ne, nije mesto, nego pravi grad, zato što izgleda onako dosta gradski, nije kao malo primorsko mjestašce. Malo pre smo svratili, tu vidite ovde neke lepe građevine, ima pomešano su stilove razne. Znači ovde onako kulturno jedno fino mesto za pravi odmor, za gospodu koji može sebi da priušte takvu vrstu odmora. Evo, čujete gruzijsku muziku, vrlo slično srpskoj i narod vrlo slično uživa u tome, pije i jede. Evo dve figure Alinino spajaju se u ljubavnom zagrlju, ali se ne dodiruju. To su tako napravljene figure da imaju taj razmak. Evo, poljubac, evo ljubav. Mi smo u jednom interesantnom rajonu grada. Ovo je muslimanski, turski, arapski deo grada gde se skupljaju uglavnom iz Irana, iz Libana i oni se tu skupe zato što za njih ovde onako rajsko mesto gde mogu da otkinu. Da piju vodku. Da piju, da puše. Eto. Da skinu veo s lice. Da, neki skinu, neki ne. Evo ovde onako malo počinje sad noćni život. Oho! Evo seli smo malo da večeramo i baš smo u tom arapskom kvartu i stavili smo ispred džamije i sad večerna njihova ta molitva ili kako se već zove. Parku Batumija ima jedan paviljon za gradske venčanje, za ceremonije. Pogledajte kako je to prelepo, na obali more, okolo je fontana i bambusova šuma okolo. Evo gruzijski lezginka na malo modern način. Svašta smo vidjeli u Gruziji. Čak i lutki igraju. Uzčeja. Hačapuri, to je nacionalno jelo, podsjeća na našu pitu, ali ovo je
fantastično. Toliko je lepo i toliko vruće i toliko domaće. To je sve mešano rukama. Evo ispred nas ljudi, žene umesili testo i hačapuri i njihov jogurt. Ajran. I mnogo lepa kombinacija. Inače u Baku se odmaraju uglavnom Rusi, Azerbajdžance, možda neko iz Jermenije, Irance. I kad bi sad se kladili da li ima Srba osim nas, mislim da bismo dobili opkladu, ali nažalost niko nam ne nudi. Ali bez šale, mislim da eto, mislim da nema Srba ovdje, tako da eto, mi smo sad napravili putanju turističku. Vjerovatno, sigurno sam da ćemo se vratiti ponovno u ovaj grad, zato što ima mnogo, ima i da se vidi, i da se uživa, i da se jede, i da se pije, i da se druže. Tako da, eto, Batumi nam je ostao u sećenju. Lepo ćemo da ga se sećamo cele godine i pravit ćemo plan za sledeće putovanje. Doviđenja Batum. Moram da priznam, bilo nam je mnogo lepo. I doviđenja zato što, eto, jedan od retkih gradova koje smo prošli gde bih volila da se vratim. Ima dušu, možda nije tako sređena, eto vidite usput malo je raznih. Nije baš kako treba, ali mnogo nam je bilo lepo i ljudi su izuzetno druželjubivi